Ne seri! Ovo si promašio! Okupaj bio se! ispred mene, Sad se jebote okupaj, život. sad se okupaj! Ovo je haos! Skini tu ljagu sa sebe, ovo je haos šta si promašio. Ma marš u pičku materinu. Prazan gol promašio. Nije prolazao, bre. Gol! Niste ovdje dirao. Aj, Šta pričam? Ne čuje se ništa. Šta pričam? Gol će nam daju! Haos, ajde Ide samo. nabac. Ajde. Šta smuđao? Ajde! Šta promaši, mamu mu jebe?